neki ljudi smatraju da postavljaju granice, ali da kao to nema efekta. Ili misle da je, kako kažem, džabet je u mojoj situaciji postavljati granice. Ja sam ubeđena da kada su granice dobro postavljene, to uvek mora da ima efekta. Pošto radim sa ljudima i upravo se na tim radionicama bavimo i roditeljstvom, ali i tu je važna tema, inače postavljanja granica drugih ljudima, često napravimo paralelu, pošto suprug i ja imamo neki voćnjak u prirodi koji nije ograđen. I iako je sasvim jasno da taj deo placa neko obrađuje i da je nečiji, lovci ili slučajni šetači kada prolaze šumom, tu im je kraće, čini im se da nikog nema, kao šta je problem da prođemo kroz njihov plac, jel? Suprug i ja smo se na početku ljutili, a onda smo razmislili, pa mi nemamo ogradu. Onog momenta kad mi stavimo ogradu, hajde razmislite koja količina ljudi će prelaziti našim placem, koji procenat? Recimo, ako je pre postavljanja ograde 80% ljudi prelazilo našim placem, ako tuda treba da prođu, ako im je tuda bliže, to su uglavnom i u velikoj meri dobronamerni ljudi, nisu neki prestupnici, nego prosto kraće im je, čini se šta smeta da pregaze preko tuđeg placa i tako. Hoću da kažem, ako je tada prelazilo 80% ljudi preko našeg placa, šetača kojima to odgovara, onog momenta kad stavimo ogradu, to će se svesti na, ako je ograda niska, na 10%. Ako je ograda visoka, procenat je još manji. A ako bi na tu ogradu stavila i neki znak pas ujeda, onda bi se procenat sveo na tako mali broj ljudi, zapravo samo na one koji su kriminalci. Tako je negde i sa našim granicama. Kada su naše granice tako slabe, nevidljive, prelaze gotovo svi. Mnogi potpuno nesvesni da ih prelaze. Kad su niske, prelazi ogroman broj ljudi i dalje, jer im iz nekog razloga tu lakše. Tek kad su naše granice dovoljno jasne, dovoljno transparentne, onda ih je vrlo malo koji se usuđuju. A da ne kažem, kad smo kao u stanju da u svom životu, kao umesto znaka, ona pazi ovde, ja čuvam, slika psa, da mi na neki način budemo ti koji smo u stanju da pokažemo da imamo zube, onda naše granice narušavaju samo kriminalci, a tu nas štiti zakon. Tako da, postavljati granice je vrlo smisleno i vrlo učinkovito, a oni ljudi kojima se čini da je to nemoguće ostvariti, zapravo imaju neki od ovih nižih nivoa postavljenih granica.